Da li je postalo pitanje prestiža vidjeti svoj tekst na sajtu na SPMA? Da li se tako već meri negde uticaj na mišljenje javnosti, na politiku i tako dalje u Srbiji? Da vam kažem, da, na izvestan način to jeste činjenica, zato što uprkos svim vetrovima i pritisima na SPMA je jahao jedno konja. I kako bih rekla, jedno konja koji možda nekad je i šepao, nekada bio gladan i umoran, nekada je stizao pre ostalih. Dakle, u tom smislu može se reći da NSPM je stekao značajan ugled u domaćoj javnosti i kod svojih sledbenika i kod svojih kritičara, i među ostalo zato što prati jednu liniju koja čini mi se nikad ređa nego danas, a to je princip integriteta, dakle, i nekog, kako bih rekla, konstrukta koji se dosledno brani bez obzira na kritike.